Maja Marinković i Filip Car su i ovu noć proveli u maratonskom razgovoru, sve do ranih jutarnjih sati. Oni su ležali jedno pored drugog u krevetu, a Maja je plišanom igračkom pokušavala da sakrije lice, kako kamera ne bi snimila šta govori. Dozvoli da završim do kraja ili ću otići, rekao je car. Pa da se sruši svet, rekla je Maja. U jednom momentu je izgledalo kao da su se poljubili, a sve to možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.